Gospodin predsjedniče, dobar dan. Vama isto, također. Srećan rad. Hvala, srećni bili. Da li je atmosfera radna? Vidim, članovi opštinske izborne komisije su tu, radno telo, tu svi rad. Svi rade, svi su dobili svoje zadatke, prate se izbori, prevazilaze se problemi sitni gdje se ukažu, a naročito oko dostave potvrde radi glasanja van biračkog mesta. Upravo to, kakve informacije stižu sa terena? Sa terena stižu upravo te informacije, traže se potvrde, jer se pojavljuju lica nesposobna da izađu na glasačko mesto i sad organizujemo ekipe za dostavu potvrda da bi se omogućilo glasanje i tim licima. Mi po dogovoru razgovaramo 12 časova i neki minut. Ajmo da napravimo presek. Evo tačno, budite da 12 i 10. Tako je. Kakva je izlaznost? Izlaznost je negde u proseku oko 15%. Negde imamo i po 20-ak, negde 12-13, ali u proseku je negde oko 15%. Vi ste čovek od iskustva u odnosu na ranije izbore, je li to neki prosek ili... Pa otprilike jeste. Jeste, otprilike jeste. To je taj, očekujemo u popodnevnim časovima veću izlaznost, jer danas je i praznik i ljudi će iskoristiti vreme da izađu na glasačka mesta i glasaju. A i vreme nas je poslužilo, najavili smo kišu, nema kišu. Baš tako, baš tako. Dobro, hvala lepo. Hvala i vam. Srećan rad. Kad je sledeći presek? Negde oko 15-16 sati. 15 ili 16? Pa tu ćemo, 15. 15.